koji govori po gradu da je glavni kandidat njihov ili ćete da kandiduje. A, buraziri, kad je ovo bilo, čekaj, je li ovo bilo nešto skoro ili je, brate, još tad bila priča? Te, bra, glavni kandidat opozicije, samo što ja nisam kandidat opozicije, ja sam kandidat glavni tačka, ni opozicije, ni pozicije, buraz. Sti lud, brate, gledaj, nije jaj. Vidite, da li ćete kandidujete Paku Praseta koji govori po gradu... Ti koji je? 28. novembar 21. Da li ćete kandidujete Paku Praseta koji govori po gradu da je glavni kandidat njihov ili ćete da kandidujete... 28. novembar 21. Da li ćete kandidujete Paku Praseta koji govori po gradu da je... 28. novembar 21. Vidite, da li ćete kandidujete Paku Praseta koji... Ja, buraz, pričam o tome da ću se kandidujem već 5 godina, buraz. Te, bra, ja već 5 godina pričam da ću se kandidujem.